Šta ti misliš o pušenju? Je to dobro ili loše? Loše. A zašto je loše? El, to mogu smeti. Dobro, da, to je tačno, ali još nešto? To kad puše, to ljudi udišu i onda guše se. Da višegodišnja borba protiv pušenja počinje da daje rezultate, potvrdili su i paraćinski predškolci, koji su danas povodom Svetskog dana borbe protiv duvanskog dima bili gosti zdravstvenog centra. Svi su znali da je pušenje štetno i svi su odali svoje bake, deke i roditelje koji puše. Danas je dan bez duvanskog dima. Dobro, a kaži mi, da li je pušenje štetno ili je to dobro? Štetno. Zašto? Zato što u njemu ima mnogo loših baterija i zato što on i zato što to nije mnogo dobro i od njega može da se mu dosta kašlje. A kaži ti meni, znaš ti neko ko puši? Pa puši moja baka, puši moj deka, a moja mama do sada nije pušila, ali sada je počela da puši od kada je položila ispit. Dobro, reci mi, ti kažeš nekad njima, baki, deki, mami, da to nije zdravo? Kažem im da nije to mnogo dobro i kažem da to ne rade, ali uporno oni to rade, ali one žele to da prestanu, ali nekako ne mogu da se odviknu. A domaćini preškolaca su im uz pomoć video prezentacije i radionice i igraonice ponovo ukazali na opasnosti od duvanskog dima. Danas je Zdravstveni centar Paraćin priključio obeležavanju Svetskog dana bez duvanskog dima i organizovali smo dolazak dece iz predškolskih ustanova kojima će biti prezentovana putem video prezentacije kao i putem igraonica koliko je štetan duvanski dim, koliko je štetna upotreba cigareta, da bi oni ove poruke kao najmlađi naši gosti preneli i svojim drugovima kao i svojim roditeljima i da bi pokušali da spreče širenje, odnosno da sami nikada ne probaju cigarete. Podaci o posljedicama aktivnog i pasivnog pušenja su zaista zabrinjavajući. Svake godine od bolesti izazvane duvanom, neposrednim konzumiranjem, umre preko 5 miliona ljudi. Od toga oko 600.000 ljudi umre od bolesti koje su izazvane zbog izloženosti duvanskom dimu. Dakle, tu se radi o pasivnim pušačima. Nažalost, od ovih 600.000, 25% je dece koja godišnje umre zbog izloženosti duvanskom dimu. Direktorka zdravstvenog centra ukazala i na finansijsku cenu pušenja. Svako onaj ko reši da prestane da puši, dovoljno je da samo razmisli o tome koliko je to prljava, ružna i štetna navika i koliko para u toku godine odvoji za kupovinu cigareta. Ukoliko bude sabrao, vidjet će da celo jedno letovanje upotrebi, dakle da, na ono što šteti njegovom zdravlju. A deca, mada ne mogu uvek da zapamte šta se obeležava, zaista ne vole kada odrasli puše u njihovom prisustvu. Ti znaš zašto si ovdje danas? Ne. Ne? Ne. Ne znaš ni šta je danas? Ne. Jer zna neko uopšte zašto se danas ovdje? Da. Da, ajde da čujem. Kako veš cog dima? Da. Znači, danas je dan duvanskog dima. E ti misliš, šta misliš ti o pušenju? Ne, nije zdravo. Jel znaš neko ko puši? Da. I šta, je tu neko odrastao? Da. I kaži mi, jel mu kažeš ti nekad da to nije? Da. I? I bude nešto od toga? Jel te posluša? Da. Da li je pušenje štetno ili je to dobro? Štetno. Smetano. Šta? Dim. Direktorka zdravstvenog centra Slađana Vasić kaže da je dosta toga učinjeno na stvaranju uslova da se broj pušača smanji, da će se i dalje raditi na tome, ali na pušačima je da razmisle o tome šta im je važnije.